Meni je izuzetno čast da ispred Centra socijalni rad Pirot mogu da pozdravim naše drage goste, a i partnere na ovom projektu i da negde u ime centra poželim sreću ovom projektu. Ovo je izuzetno važan dan, jer otpočinjenje jednog ovakvog projekta je pre svega dobrobit za lokalnu samoupravu, za građane naše i dobrobit za Centar socijalni rad. Ako imamo u vidu da živimo u vremenu kada težimo da tome da budu svi građani koji se nađu u stanju socijalne potrebe zaštićeni i kada moramo posebnu pažnju da obratimo na naše starije sugrađane, jer nekako kažem živimo u vremenu kada se susrećemo, naročito Centar za socijalni rad se susreće sa činjenicom da i oni koji treba da brinu pre svega o starima, a to su deca, da brinu o svojim roditeljima, mi se susrećemo sa činjenicom da je to sve teže i teže. Oni prebacuju odgovornost na ustanove, a ustanove nemaju puno resursa da se bore na jedan dobar i bolji i adekvatniji način. Međutim, sada smo svedoci da ćemo zajedno, znači u partnerstvu sa Crvenim krstom, sa lokalnom samoupravom koja je imala razumevanja uvek za zaštitu svih, kažem, kategorija koje trebaju pomoć i podršku sistema socijalne zaštite i pre svega, znači, kažem, u svesrdnu pomoć Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, a sada, odnedavno, kažem, i Ministarstva za brigu o porodici, to nam sve govori da jednom organizovanom akcijom više partnera možemo doprineti da naši stari sugrađani žive bolje. A da Centar socijalni rad ima resurse da i dalje, kažem, razvija usluge, sisteme, podrške, pomoći našim ostarelim korisnicima. Ja želim samo da vas podsjetim da je Pirot grad koji je među prvima promovisao dva veoma značajna projekta za starije, a to je življenje, ostanak na ognjištu, to je i zvaničan naziv ovog projekta, kao i za humanije življenje starih, koji su, ovaj projekat Ostanak na ognjištu je nekako bio, čini mi se, i preteča za razvoj daljih usluga, odnosno usluga pružanja pomoći i podrške u smislu pružanja pomoći i podrške geronto službe. Tako da, kad god se govori o zaštiti starih, kažem, imamo punu pomoć i podršku lokalne samouprave i to nam daje snagu, naravno, kažem, resornih ministarstava sada i partnera poverenice. I to je nešto što je jako značajno. Kada se nekoliko sistema udruže i kada rade na istom poslu, na istom projektu, na razvijanju usluga koje će biti za dobrobit jedne zajednice, tu ne možete da imate omaške, da ima promašaj. Tu može samo da bude bolje. Tako da kažem da ja sam stvarno, i po meni se verovatno vidi da sam baš zadovoljna što će u narednom periodu ovako jedan značajan projekat i da je baš Pirot izabran za grad koji će sprovoditi ovaj projekat iz razloga što negde su procene da do 2060. godine stanovništvo će sve biti starije. Mi ćemo imati da 80 godina budu neke godine koje će tada u tim vremenima biti dominantne, znači u našem stanovništvu. Demografska struktura nije povoljna u Pirotu, kao što nije povoljna, znači, ni u Srbiji, ali ni u zemljama okruženja. Tako da smo svi nekako videli da moramo da radimo na projektima zaštite starih, jer to je izuzetno važno. Izuzetno važno iz razloga što ono što sada mi ostavimo, a nekako brzo stignemo u period da ćemo i mi biti stari, to će nas sačekati. Pirot je, evo, već nekoliko godina napravio je analizu situacije i već nekoliko godina se intenzivno zalaže za razvoj institucionalno, odnosno doma za stare, odnosno za izgradnju doma za stare u ovom regionu, što bi možda bilo jedna od usluga koja će pomoći u ovom nekakvom institucionalnom zbrinjavanju starih. Izuzetno je važno iz razloga što mi
Ovde imamo 93 korisnika koja su smeštene u instituciji socijalne zaštite u okruženju. Imamo liste čekanja koje su opravdane, naravno, što znači da je opravdana i potreba da dom za starije možda i treba da postoji ovde. Ali, ove aktivnosti koje doprinose razvoju usluga u zajednici su jako bitne, jer starije ljude kada nekako izmestite iz svog okruženja, iz svoje sredine, nekako to teško doživljavaju. A kada imaju pomoć i podršku u vidu jednog dnevnog centra koji će da se bavi njihovim potrebama, njihovim organizacijom njihovog života, koji će da im pruži, znači, jednu zaštitu, možda ponekad samo razgovor, to je nešto što je veoma dobro i što će se razvijati u daljem periodu. Još jednom kažem, mi ćemo i nadalje se boriti da razvijamo usluge koje se tiču pomoći i podrške starijih i negde želimo da budemo jedna odgovorna lokalna samouprava koja, kažem, uz pomoć partnera želi da svaki korisnik, a pre svega stariji o kojima nema ko da brine ili ne želi ko da brine, da tako kažem, možda surovo zvuči, ali susrećemo se sa takvim situacijama, da ćemo razvijati usluge i nadalje u sve u svrhu, znači, zaštite, pomoći i podrške i za što bolje funkcionisanje naših korisnika.